važne i teške pobjede u kvalifikacijama? Pa mislim, utisak je odličan zašto smo pobedili i mislim da smo mogli da pobedimo ranije u regularnom delu, ali što da se radi. Bitno je da nismo odustali u produžetku, da smo igrali našu igru, da smo dodavali Nikoli i da nas nije na kraju pomogao da dođemo do te pobede. Kako bi prokomentari su vrlo jednu čvrstu igru od početka do kraja utakmice, mnogo kontakta, braća Kumba koje su gotovo cijelo vreme vršila pritisak na sudije? Pa, to je njihova, to je kako oni igraju i atletski su sjajni i zato vrši taj pritisak, imaju snage da igraju i u napadu i odbrani 40 minuta i zato su vršili taj pritisak, mislili su da će im to pomoći i delovalo im je to danas jer utakmica je bila na 2-3 lopte stalno, tako da bilo je teško, ali najbitnije smo na kraju pobedili. Da li bi nam nešto rekao kakva je situacija sa Vasom? Da li ste pričali s njim? Da li si ga vidio na polovremenu? Pa videli smo ga na polovremenu, ali ništa se neće znati, ja mislim dok ne bude urodio magnet. Ti si imao onaj jedan neverovatan, stvarno koš, onaj potez koji je onako, što se kaže, za špice, ubacivanje onako. Pa znao sam da je ostalo malo vremena, tako da nije preostalo ništa drugo u tom momentu, nek samo da pokušam da šutam na koš i na sreću našu ušle. Da li bi prokomentarisao naredni meč u Turskoj? Polako da dužemo danas večeras barem ove pobjede, a sutra ćemo da razmišljamo o Turskoj. Kako znači ova pobjeda, je to psihološki? Pa znači mnogo, pre svega jer znamo važnost ove utakmice i bilo je mnogo teško i tako da moramo večeras da uživamo ove pobjede i već od sutra da zaboravimo i razmišljamo o Turskoj. A ova potrošnja, ipak energetska? Pa, sigurno smo se potrošili, ali šta je tu je. I Turska je u istoj situaciji, tako da idemo tamo da damo sve od sebe da probamo da pobedimo. Koliko je bilo teško od trenutka kada se Vasa povredi, ipak prvi playmaker? Pa bilo je sigurno teško, ali moram da pohvalim Ognjena, stvarno je, Jara je odigrao fenomenalnu utakmicu i pogađao je one bitne trojke i stvarno je odigrao na vrhunskom nivou i pokazao da je vrhunski igrač i što je pokazao u Euroligi, tako da samo je možda pokazuje našoj javnosti da ima mnogo kvaliteta. Sjajna atmosfera i stvarno hvala navijačima što su stvarno ispunili, ja mislim, halu do poslednjeg mesta i mnogo nam je značilo i nadam se da će biti tako i u budućnosti. Koliko tebi je bitno ovako dobra partija? Pa meni je najbitnije da smo pobedili danas jer svi smo znali važnost ove utakmice i to kako je ko odigra manje bitno smo na kraju pobedili. Hvala ti mnogo.